Disney i Pixar vam predstavljaju. Ja sam Annie Lee. Radim šta god poželim. Ovo će biti moja godina. Ovo se ne dešava. May, šta ti se tu desilo? To je neka neprijatna genetska zvrčka. No! Ne! Tako si slatka! Život se zakomplikovao. Ali ništa ne ostaje isto zauvek. Pocrvenela panda. U bioskopima od 10. marta.